Zdravo svima! Hrskave i mirisne krofnice sa sirom su fantastične i mnogo ukusne. Mogu se pripremiti za doručak ili za večeru, brzo se prave i još brže pojedu. Idealne su i za goste, kada su neka slavlja uvek mogu da krase svečani sto jer se divno slažu sa slanim đakonijama. Fine su i tople i hladne, lepo idu uz jogurt ili uz čaj. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Ovde imam sir koji je onako srednje tvrd, da fino može da se iznječi viljuškom. Ovakav sir je najbolji zato što u sebi ima neku vlažnost. Ako je sir previše tvrd, onda je više mrvičast, pa neće lepo da se masa ujednači. Bolje je kada je ovako malo, da kažem, mekši. Dodala sam jedno celo jaje, dodala sam sodu bikarbonu i so. Viljuškom ću sve ovo dobro izmešati da se lepo sjedini. Ovde sam pripremila i brašno. Brašno ću dodavati po potrebi. Videću, ja sam potrošila oko 300 grama brašna, mada ne mora da znači određeno, jer zavisi od vlage sira. Sada ću to prvo viljuškom mešati, a kasnije ću i rukom, mada ovde ne treba neko veliko mešanje, bukvalno vidjet ćete, dovoljno je samo da se masa ovako pritiska, jer će se sve i ovako i onako dobro sjediniti. Ja ću se to potruditi da što bolje sjedinim. Evo, još malo sam dodala brašna i isto tako ću morati i malo na radnoj površini da doradim. Malo sam pobrašnavila i stavit ću ovo testo. Evo, vidjet ćete, samo ću ga ovako pritiskati. Neću ga mesiti, zato što je prilično lepljivo i onda ništa ne bismo postigli. Znači, bukvalno ovako samo tapkam i oklagijom ću rastanjiti otprilike na 1 cm debljine. Od ove količine testa izaći će dosta krofnica. Vidjet ćete. Ja ću ih vaditi jednom modlicom. Vi možete i nekom čašicom, šta god imate. Sve će lepo da izgleda. Evo, ujednačila sam debljinu. Ovo je ova modlica sa kojom ću ja praviti krofnice. Evo, vidite, to je ta debljina. I sve ću tako isto i ostale napraviti. Ovde baš i nema mnogo nekog otpada, sve može ovako fino da se pogura jer je testo meko i tako da jednostavno nema nikakvih problema. Ovde nema nikakvog čekanja, čim budem
isekla krofnice, odmah ću staviti i posudu sa masnoćom da se greje i da ispržim sve ove krofnice. Evo sada u zagrenu masnoću puštam krofnice. Nemojte da bude mast prejaka, odnosno mnogo vruća. Stavite po želji ulje ili masnoću, šta god volite, stvar je izbora, nije ni važno. Evo, ja ću ovako kretati. Čim dobiju ovako rumenu boju i hrskavost, okrećem na drugu stranu, sačekat ću da se lepo isprže i vadit ću na ovaj papirni ubrus. Mada mogu vam reći da se uopšte ne napijaju sa masnoćom, veoma su onako suvkaste i vrlo lepe. Ovako ću raditi isto sve dok ne ispržim sve krofnice. Nema ni mnogo masnoće u ovoj šerpici, tako da otprilike je to to. Krofnice su gotove, evo vidite kako unutra lepo izgledaju. Uopšte nisu masne, fantastične su. Unutra su mekane, spolja hrskave. Probajte, sigurna sam da će vam se dopasti. Ako vam se recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!